Isplata pomoći u protivvrednosti 210 evra. Sredstva je obezbedio Crveni krst Srbije. Za preko 15.000 domaćinstava u Srbiji koje su u majskim poplavama pretrpela štetu 3., 4. i 5. kategorije, Crveni krst Srbije obezbedio je novčanu pomoć u protivvrednosti 210 evra. Ovu pomoć u Kraljevu će dobiti oko 220 porodica. Podela je počela danas, a uslov da dobiju pomoć, odnosno potpišu sporazum o pomoći, je da oštećeni ima pravosnažno rešenje. Spisak postoji, ali bez obzira ima osoba koji nisu na spisku, koji su kasnije dobili rešenja, jer ukrštaju se i spiskovi Crvenog krsta Srbije i Kancelarije za obnovu. Znači, pored tog spiska mora svako da donese i pravosnažno rešenje, jer može da se desi i greška da u pravosnažnom, kao što smo već sad imali, da u rešenju piše da je druga kategorija, greška tehnička, jer je čoveku isplaćena pomoć, pa i onda išao čovek na ispravljanje. Znači, mora da postoji rešenje u kojoj piše kategorija oštećenog objekta i lična karta vlasnika, i to je to. Ceo postupak traje 2-3 minuta. Pripremili smo se za to, tako da nema gužve kao što vidite, i nadam se da ćemo u narednih 3-4 dana već sve završiti. Sredstva za isplatu ove pomoći obezbedio je Crveni krst Srbije. Za sve nosioce pravosnažnih rešenja 3., 4. i 5. kategorije u svim sredinama pogođenim poplavama u maju 2014. godine. Nakon kompletiranja dokumentacije, koje nadamo se završit ćemo do 4. decembra, jer ima negde oko 217-220 porodica koje će biti obuhvaćene, nazvaćemo korisnike i preko komercijalne banke, koja je ovog puta izašla Crvenom krstu Srbije bi u susreti ni naplatila proviziju, isplatit će se u protivrednosti oko 210 eura. Sa svim dokumentima u prostorije Crvenog krsta treba doći do 28. novembra, u vremenu od 8 do 14 časova.